u 8 ujutru u nedelju iznervirao, posvađao s roditeljima, izašao napolje i otišao u park, a neko je pustio radio sastanak u 9:05 iz sve snage, gde je Nikola Karaklajić doneo tek izašao u kuću izlazećeg sunca. Nismo znali šta da sviram, ja kažem Miri, pa ajde da sviram Prvi sneg, nisam to nikad uživo svirao. I odsviram ja Prvi sneg i oni skoče na nas. Jao, daj nam tu pesmu. A inače, ja sam se baš vratio iz vojske, Bore doveo Enca sa sobom. Tu smo se Enca i ja upoznali. Mi smo ono kao uspostavili onaj neki pravi kontakt odmah i on mi je pričao kako pravi studio. Nema onoga kao, ti si moj najbolji drug, ajde da te snimim. Ne, ti jesi moj najbolji drug, ali ovo je komercijalni studio, ti moraš da platiš bar 2 sata. Sve je bilo spremno za izdanje. Ja sam se vratio iz Londona sa time. Oni su rekli, super je ovo, sad kad si ti sve uradio, što bi mi vama davali Beograd. Kad bi mi svirali električne gitare, Radio Beograd nam je redovno slao miliciju da interveniše. Da li taj zvučnik ljulja zidove ili ne, to je potpuno nebitno za interakciju između gitare i pojačala ako su u istom prostoru. Mislim, dijagnoza tako i zvuči zato što na tom glasu nema nikakvih efekata. I dan danas to zvuči kao da je danas snimljen. Ljubitelji rock'n'rolla, dobar dan. Podcast Rock'n'Roll kalendar se bavi istorijom svetskog i domaćeg rock'n'rolla. Naš današnji gost je Dušan Mihajlović Spira. Dobar dan. Dobar dan. Odakle tebi nadimak Spira? To je doneo moj brat od tetke Žikica Simić, koga ljudi možda znaju ako prate rock'n'roll. Kako da ne? On je stanovao kod nas kad sam bio 3. i 4. razred gimnazije, on je bio prva i druga godina studija na fakultetu i jednog dana se vratio sa fakulteta i pred mojim društvom iz gimnazije rekao, kaže, ti nisi Dule, ti si Spira. I oni kao, pop Čira i pop Spira, zašto, kako? Zato što Spiro si odgovarajući ime kao Dušan. To je isto, jedno te isto ime. Znaš. Aha. Realno. I onda ja kao, ma kakav Spiro, beži od mene. I tako, međutim, ostalo je Spiro. Zalepilo se tog trenutka i ostalo je, došlo je do tada da me na kraju i majka tako zvala. Dobro, sada te i svi zovu. Da. Da li ti je Žikica pomogao na počecima tvojim vezano za rock'n'roll u smislu savetima, pločama? Pa, znaš kako, Žikica je pre toga živeo u Kragujevcu, gde je živjela moja tetka, sestra moje majke, i on je kupovao ploče, bio diskofil od početka. Od početka. Tako da, recimo, ja sam mu ponekad pomagao da poručim mu ploče iz Britanije i tako, jer ja sam u Beogradu je bila takva situacija da je moglo sve da se... Tu govorimo o kraju 60-ih, početku 70-ih. Kraj 60-ih, početak 70-ih godina, kada si recimo mogao, prvi put kad sam otišao u London 71. Ja sam mogao dinare da menjam na Oxford Streetu, oni su bili presrećeni da ih prime. Tako da to je bilo neki drugi svet i neki drugi svemir. I onda smo ja sam često poručivao neke knjige čak iz Sjedinjenih država i tako, a uglavnom iz Britanije i čak neke majice, postere. Garderoba. Gluposti što svaki tinejdžer i mlađa osoba želi da ima, da bude. I između ostalog tako smo poručivali i ploče za Žikicu. Tako da to je bila prilika kad je stigao... Kada si drugim rečima i ti otkrio rock'n'roll. Pa, ja sam otkrio rock'n'roll malo ranije. Ne znam da li se sećaš kad je
izašla Kuća izlazećeg sunca. To je bilo vreme neki tamo. 64. 64. pa u to vreme Imao sam 2 godine. Da, u to vreme je naš glavni izvor informacija bio radio, po pitanju muzike. I tu smo imali par briljantnih emisija, kao što je Sastanak u 9 i 5, koji je radio Nikola Karaklajić, i Prijatelj zvezda, koji je radio Nikola Nešković. To su bile emisije gde su nam stizale stvari iz celog sveta. Beograd je u to vreme bio otvoren prema svemu, informacije su nam stizale sa cele planete trenutno, i baš se sećam kada sam prvi put čuo Kuću izlazećeg sunca. I to je bilo jer sam se nešto u 8 ujutru u nedelju iznervirao, posvađao s roditeljima, izašao napolje i otišao u park, a neko je pustio radio Sastanak u 9 i 5 iz sve snage, gde je Nikola Karaklajić doneo tek izašao Kuću izlazećeg sunca. I tako je sve počelo. To je, mislim, bilo je sve to mnogo ranije, i kad je Louis Armstrong prvi put došao u Beograd 61. Šta sam ja bio? 9 godina, znaš. Moji roditelji su skupili neke pare, pa su kupili kartu za mene. Čale me odveo do tamo, zamolio redare da me uvedu da gledam to, i sačekao me posle, znaš, i tako. Gledao si, znači, uživo Louis Armstronga 61. u Beogradu. Da. To je sjajna stvar. Sad sam pre neki dan otkrio da je moj sad pokojni prijatelj Mikan Obradović u to vreme se sreo sa Sačmom i da su svirali zajedno i odlepili jedan na drugog. A Mikan Obradović je bio jedna od bitnih muzičkih osoba u ovoj zemlji. Znači, 64. krećemo sa Animalsima i idemo dalje. Ide dalje. Pa idemo dalje, onda dolaze i Stones i sve ostalo, i Jimi Hendrix, koje već. Kada si prvi put uzeo gitaru u ruke, probao da sviraš? Kad sam bio tu negde 7. 8. razred osnovne škole. To pravo vreme za početi. Da. I kako su išli ti prvi? Pa je bila borba ili je bilo spontano? Pa imao sam jedno kraće vreme jednog nastavnika koji je bio gitarista u Domu JNA ili tako nešto, koji me uveo u neke osnovne stvari, a posle je bilo okuplja se društvo iz kraja, sedimo ispred zgrade i pokazujemo jedni drugima kako ide ovo, kako ide ono, da li možemo da sviramo Painted Black, kad oni sviraju sitara, mi nemamo sitara, i takve stvari, znaš, tako da to je bilo, tako je išlo. I onda svako od nas odabere da li će time dalje da se bavi, da li će da se posveti da uči nešto oko toga, ili je to bilo nešto što se eto događalo kad smo imali 14 godina i bilo interesantno zbog devojaka koje su bile okolo. Jasno. A ti si nastavio dalje da sviraš i počeo si da pišeš pesme, tekstove? Pa, znaš kako, to je bilo, to je sledilo logično, jer kažem, u to vreme nam je sve bilo lako dostupno, između ostalog, mogli smo da imamo dopisne kurseve iz inostranstva, muzičke, koji su u to vreme tek počinjali, one correspondence courses su tek počinjali u to vreme, dobiješ 10 strana odštampanog notnog materijala i objašnjenja, i onda ti pokušaš da napraviš nešto od toga, šalješ im domaći zadatak, oni ti vraćaju sledeću lekciju i tako to ide, znaš. A pored toga, bilo je, u to vreme se gitara učila isključivo kao klasična gitara, to je jedino što je bilo moglo da se uči u muzičkim školama. I moj učitelj... Da li ti imaš muzičko neko obrazovanje? Da, išao sam paralelno
sa školovanjem, ali moj prvi nastavnik te klasične gitare se zvao Branko Jojkić i on je bio jako dobar gitarista i tako, tu sam postavio ruke kako treba. I onda je posle bilo više da sledim stvari koje me interesuju, da razumem, da shvatim. Preko nekih poznanika dobio sam kopije Berklee Correspondence kursa za orkestraciju koje sam proučavao. Te takve neke stvari, to je sve ono što utiče na određeni način ovako i onako, a drugo, ja sam volao da slušam sve živo, svu vrstu muzike, otvoren sam bio prema svemu i to je tako išlo, tako da ono kad smo stigli do nekih 17-18 godina, mene nije interesovalo sam ono da sviraš ili amol lepo zvuči, reprodukuješ zvuk, nego tako, polako, to se formiralo samo od sebe, pisao sam ja poeziju još od tako, kao što svi pišu, kraj osnovne škole, početak gimnazije, a stvarno često mi se pojavljivale melodije u glavi, kao ba idem ulicom pa nešto pevušim ovako i onako, potpuno nevezano, potpuno novo i tako. I onda je to se spojilo polako i u drugom razredu gimnazije, u 9. Beogradskoj, desilo se da u to vreme se nastava odigravala u 2 smene. Jedna smena ide pre podne, a druga počinje od 2 sata popodne. I deliš klupu sa nekim. I desilo se da sam ja svaki put kad dođem zaticao klupu koja je iscrtana olovkom razne slike. I naravno dođe prvi nastavnik koji ide, kaže šta si ovo uradio? Jasno. I onda sam ja ispod klupe ostavio ceduljicu, kažem nemoj to da radiš, ispostavi se da je to bila Mira, moja sadašnja i dugogodišnja prijateljica Mira Marković, koja je kasnije postala gostimograf i slikar i onda smo počeli da se družimo, u toku te godine smo se i sreli, prvo smo se dopisivali ispod klupe, ceduljica danas, ceduljica sutra, a ona je imala običaj da sedi i crta, ona je magični crtač, od onih kao što Picasso kad povuče 2 linije, ti vidiš šta on to crta, i ona je tako imala tu lakoću baš veliki linije talent. I onda je tako je provodila dan, kao ceo dan dok ostali sede i slušaju nastavu, ona sluša, nije ona je bila odličan đak, ali usput crta i onda kad ispuni klupu, ona samo gurne pa zameni drugu i da ne nastradaš. Da, pa dobro, nije samo to, nego trebalo je prostora. Jasno. I tako je to išlo i onda smo Mira i ja krenuli da se družimo, jer ja sam krajem osnovne škole imao u osnovnoj školi jedan moj drug i ja smo imali mali vokalno-instrumentalni sastav, čak smo isvirali jednu igranku. Stvarno? Da. I međutim, on kad je krenuo u gimnaziju, odlučio da se posveti ozbiljno tome da će on posle da svira gitaru. Svakako. I tako. Nažalost, to se nije obistinilo iz raznih razloga. Tu čovek je na kraju dobio i umro od tumora nekih, tako da u vrlo mlad, 21-22 godine, znaš. I tako, ali ja sam se u to vreme onda družio sa Mirom. Mira je išla u muzičku školu na solo pevanje i završila je klavir, osnovnu muzičku školu. Onda smo nas dvoje zajedno krenuli da ona je imala neke svoje pesme, ja sam imao neke svoje pesme. I od 72. godine nastupate kao Mira i Spira. Pa to je krenulo još i ranije, znaš, jer to je vezano bilo za
60. 70. u Beogradu, gde je bilo baš veselo bilo, uzbudljivo. Bilo je vrlo uzbudljivo jer je sve bilo otvoreno. Postojalo je jako velika, ono što sad kažu, društvo vezano za amaterska pozorišta. Amaterska pozorišta su otprilike, zvuči onako malo pogrdno na srpskom, amaterska pozorišta su ono što u Americi zovu off-Broadway. Znači nekomercijalno pozorišta i većina glumaca koji su približno moje generacije su upravo stasali u amaterskim pozorištima, kao što je bio Dramski eksperimentalni studio na Novom Beogradu gde smo mi bili, kao što je bio Krsmanac, kao što je bio Dadov. Sve su to bili neki centri gde se nešto dešavalo. Aktivnosti, znaš. I dolazilo je, to je bilo povezano ne samo sa Beogradom, nego to je bilo šire. Dolazili su pozorište iz Zagreba, Ljubljane, Rijeke. Sve je bilo vrlo dinamično i bilo je vrlo povezano i svi smo mi na neki način tu imali, nismo postavljali granicu, ovo je muzika, ovo je pozorište, ovo je poezija. Znaš, tako sve je bilo malo izmešano. Malo šire je bilo i tako je za mene i ostalo. Nije to, ja kad pravim novu pesmu, recimo, ne počinjem od toga što sviram gitaru ili od toga što napišem tekst, nego to se formiraju neki oblici u mojoj glavi koje ja onda nađem šta će da bude. Znaš, i to je, a pozorište u to vreme je bilo eksplozija. To je ono što ja definišem kao gde je anarhija bila gde. Znaš, recimo 60. godina anarhija u onom pravom smislu, da ti ne treba vođa, da ti radiš najbolje što možeš, bez da smetaš bilo kome drugome. To je ono što je pozitivni aspekt anarhije, ovo što su nalepili posle kao etikete. To je već neki drugi film. To je deo propagande i načina da se utiče, da se postavi kontrola. Prava anarhija je ono kada se stvara energija, kreativna energija, gde ljudi rade najbolje što mogu, kao što je recimo 60. godina bilo u Londonu, muzika, to je sve bujalo, kao što je 60. godina je u principu anarhija bila u muzici, jer svi su se trudili da budu što bolji, nije se niko takmičio ko će više da zaradi, nego ko će da bude bolji, kvalitetno. Da bude bolji, zabavniji, smešniji ili već šta god. Mira i Spira su bili na početku akustičarske scene u Srbiji, koja je bila jaka 70. godina. Kako danas gledaš na taj period? Pa to je sve povezano sa tim, sa tom anarhijom koja je bila u pozorištu. Znaš, jer mi smo radili razne događaje koji su bili smesa poezije, muzike, pozorište i svega toga. Imali smo, recimo, i u Desu, i u Dadovu, i u Krsmancu, imali smo redovne večeri gde dođe nekoliko pesnika, pročitaju svoje pesme, dođe nekoliko tako malih grupica kao što su bili Mira i Spira ili Borina i Zajedno, pa posle Suncokret, gomila toga je bilo i onda se to događa. Znaš, to je ono kao što smo recimo posle išli Mira i ja sa Ljubom Moljcem i Miljenkom Žuborskim pravili događaje po studentskim domovima i tako. Znaš, to su takvi neki amorfni događaji koji imaju tu svoju neku energiju. I to je ono što je bilo briljantno u to vreme, kraj 60-ih, početak 70-ih godina u Beogradu,
jako interesantne stvari su se događale, između ostalog zahvaljujući Miri Trajlović i Jovanu Ćirilovu, koji su napravili bitev 60. godina, koji su napravili od Beograda teatarski centar sveta. Nigde u svetu ne bi mogli Grotowski, Pina Bausch, Bob Wilson da se susretnu. Jedino u Beogradu. Znaš, i onda to je sve uticalo na nas. Onda u Studentskom kulturnom centru je bio festival proširenih medija. Tu su recimo bile prve stvari koje je radila Marina Abramović. Tu se organizovala Dunja Blažević. Ne može da kaže da su to tako... Aprilske susrete, ja mislim. Da, ali stvar je u tome što to... Ne može da kaže da je to bila samo jedna osoba. Svakako. To je bilo stanje duha u Beogradu. I onda je samo bilo u pitanju ko je u tom slučaju odgovoran da može da kaže, evo, Studentski kulturni centar je otvoren za to, znaš. Bilo je drugih događaja koji su bili na drugim mestima i imali smo redovnu posetu Newport Jazz festivala, zahvaljujući bracu Jovanoviću iz Sjedinjenih Država, gde je po 3 dana svake godine posle festivala u Newportu, koji je inače u to vreme bio glavni džez događaj na svetu, mi smo imali 3 dana koncerta, po 3 ili 4 koncerta dnevno, najboljih izvođača sa te godine Newporta. Tako da smo imali prilike da iz prve ruke čujemo i Milesa Davisa kad je krenuo da svira sa Vahom, kad smo gledali ovoga Georgea Dukea sa Cannonballom Adderleyem, a onda on izvadio prvi synthesizer koji sam ja video i svirao solo kao što Jimi Hendrix svira gitaru. I takve stvari su se događale u Beogradu pod normalno, redovno. Tako da smo imali taj podsticaj i sve nas interesovalo, sve je bilo povezano. Vratio bih se malo na akustičarsku družinu. Realno gledano, te grupe nisu ostavile neki veliki trag u smislu izdavačke delatnosti. Malo je, da kažem, i singlova i LP ploča objavljivano tih autora. Vi čak i nemate, da kažem, neki materijal koji je ostao iza vas, koji je objavljen. Bio je veliki problem, očigledno, da se u to vreme objavi LP ili single. Pa od LP-a, prvi LP iz te grupacije je bio LP grupe Dag, koji je pravljen u vezi sa Radio Beogradom i Studijom 10 i Studijom 15, koji su bili vezani za, tu je postojalo nekoliko radio programa koji su imali namensku muziku. Mi smo to zvali songovi, znaš, kao dobiješ satirični tekst na koji sročiš neku melodiju, pa odsviraš i otpevaš, što se emituje jednom samo u toku te emisije i pored ide neki drugi prilog i tako redom. I onda je Studio 10 koji u Makedonskoj ulici bio, koji je bio jedan od finijih studija, Boban Petrović, pokojni snimatelj koji je radio tu, on je prepoznao grupu Dag, koji u to vreme, oni su bili nekoliko godina mlađe. Juče sam baš slušao njihovo jedini album. Da, on je snimio taj album dobrovoljno u slobodnim terminima Studija 10, a oni su bili jedna od tih brojnih akustičnih grupa, oni su, mislim, dobili neke nagrade na nekim lokalnim takmičenjima na Zvezdari ili tako nešto. I to se tako desilo. Nije tadašnja produkcija ploče je bila pod kontrolom države, mislim. Pa ne države. Bila je pod kontrolom nekoliko uspešnih komercijalnih autora, kao što je bio Aleksandar Korać u to vreme, koji je
svaki drugi hit preko radija je bio njegov. Znaš, jer on je jako lako pisao te neke zabavne melodije i to je bilo vezano za ceo taj neki pristup, šlagerski pristup muzici. U to vreme je bilo tako da kad smo Mire i ja, kad nam je primljena prva pesma na, to kad kaže 72. godine, na festival omladine u Subotici, tu sam se ja prvi put susreo sa time svime, jer recimo ta naša pesma koja je tad dobila nagradu za najbolji tekst te godine, trebalo je, mi smo imali ideju da će to da bude nešto aranžirano sa violinama, pizzicato koji imitiraju neke ptice koje lete okolo i tako, a dobili smo, dodeljen nam je bio aranžer Franjo Jenč, koji je trubač iz Big Benda, koji je onda sve to uradio sa tuvačima i to je onda bilo više revijski i potpuno je bilo sa strane od onoga što smo mi želeli da radimo. Ja sam bio dovoljno drčan u to vreme, tako da smo onda se sukobili sa sistemom, pa se nismo složili oko toga da li će išta da bude snimljeno od toga što mi radimo, tako da je ostao jedan jedini snimak iz tog vremena koji je preživeo i to je snimak koji je napravljen na promotivnom koncertu grupe S vremena na vreme kad su izdavali 76. prvi album. Mire i ja smo tu nastupili i Robert Nemeček koji je radio zvuk i snimio ceo album, tako da je taj jedan snimak preživeo. Odlično. Ti si zaslužan za veliki hit grupe Suncokret, pada prvi sneg, da. Dolazi zima. Kako je došlo do toga da se ta pesma pojavi na prvom albumu grupe Suncokret? To je vezano za ove događaje koje sam ti opisao malo pre u pozorištu. Između ostalog, mi smo imali ta neka takva događanja sa poezijom, muzikom i tako, i Mire i ja smo dosta radili u dramskom eksperimentalnom studiju u Fontanini na Novom Beogradu. Tu smo mi bili domaćini i dovodili smo razne ostale naše prijatelje sa akustičke scene. Bore je u to vreme tek bio, Bore gostovao ranije prvo sa grupom Zajedno, pa onda kad se to raspalo, kad je napravio Suncokret, onda je došao sa Suncokretom na jedno od tih događanja, a Mire i ja smo jako puno pesama pisali. Znaš, mi smo recimo svirali 2 sezone Beogradsko leto. To je bilo jedan onako... Ozbiljan festival. Ne, Beogradsko leto je bio događanje od juna do septembra, svako veče u danskim dvorani Doma omladine. Bili su opet mešani programi. Dolazila su pozorišta iz cele Jugoslavije, dolazili su muzičari, svirali i tako. Onda su razni ljudi, jedan onako mešan varijetski program, a mi smo bili kućni bend. Kad god nešto zatreba, vi ste tu. Mi smo tu da odsviramo jedan set dok se oni nameštaju, znaš, tako da smo svirali po 80 svirki godišnje, znaš, tako da... Jeste dobijali neki honorar za sve to? Da. U to vreme, pošto smo pisali i tu muziku za te radio programe, radili stvari u pozorištu, mi smo mogli relativno normalno da živimo od toga, što je bilo jako, jako lepo. I pošto smo svirali tako mnogo, Mire i ja smo onda, da ne bi ubili sebe u glavu svirajući jednu te istu pesmu 700 puta, mi smo svakih 3-4 nedelje pisali novi repertoar. Znaš, tako da mi smo bili dosta poznati o tome da smo vrlo produktivni, da možemo da napišemo dobre tekstove za druge ljude i tako. Snimali su ljudi pesme i svirali sa našim tekstovima i tako. A ovo sad da se vratim na prvi sneg i Boru, to se desilo tako da jedne večeri Suncokreti su bili gosti, a ja sam
nismo znali šta da sviram. Ja kažem Miri, pa ajde da sviram Prvi sneg, nisam to nikad uživo svirao. I odsviram ja Prvi sneg i oni skoče na nas. Jao, daj nam tu pesmu. A inače su oni nas jurili za jedno 7-8 pesama. I na kraju popustio sam za Prvi sneg, ajde, važi. I onda su oni napravili jednu taktičku grešku, umjesto da od toga naprave prvi singl koji bi im najavio album. Oni su je stavili samo kao glavnu pesmu na albumu, a albumi se nisu toliko prodavali tada, bez nekih većih najava, i onda to komercijalno nije bilo tako uspešno, ali je ta pesma zaživela onako, ja sam doživeo to da sad pre 15-20 godina u softverskoj firmi u kojoj sam radio priđe mi čovjek i kaže, jesi ti taj Spira? Kaže, ja sam. Pa jesi ti napisao Prvi sneg? Jesam. Kaže, pa moji roditelji se upoznali i spanđali preko te pesme. Ja, to je divno. Kažeš, šta da ti kažem, dečko, da li, Super. Eto, sjajno. Sjajno. Krajem 70-ih, da kažemo, izlaziš iz tih voda i krećeš da radiš u studiju Druga Maca kod Enca Lesića kao snimatelj. To se dogodilo zbog... Nisam izašao iz tih voda, nego to je malo sve... Takav je bio period. Sve se, menjalo se muzički, sve više, Bora napravio Čorbu, Dragan iz Daga napravio Lift, pa nove grupe su počele da se pojavljuju i ja sam morao da idem da služim vojsku. Aha. Tako da je onda... A ti si u zadnjem trenutku? Pa, 79. godine. To je sa 27. Da. I onda sam ja otišao u vojsku, ispao iz svega toga, i kad sam se vratio, Bora je bio kućna buva kod nas u kući, i Bora je ja sam se baš vratio iz vojske, Bora je doveo Enca sa sobom. Tu smo se Encu i ja upoznali, mi smo kao uspostavili onaj neki pravi kontakt odmah, i on mi je pričao kako pravi studio, kako počinje to. Onda sam se ja pridružio u to sve i onda je krenuo taj prvi komercijalni studio u Beogradu, prvi pravi komercijalni studio, višekanalni. Mi smo radili ko bioskop, u 3 smene. 24 sata. Bukvalno da, 4 sata. Bilo je nas trojica u to vreme, Enco, Dušan Vasiljević i ja, i mi smo radili smene jer je potražnja bila neverovatna. Mi smo snimili sve živo, s jednog kraja Kolegiju muzikum Daren, a s druge strane neki... Bilo je svega. Neki ljudi koje nam je Diskos dovodio, koji su u svetu narodne i te neke alternativne popularne muzike postojali negde, koji recimo nikad nisu snimili ploču, ali Diskos je imao sistem da ih dovede kod nas i kaže, evo, napravite mi materijal za kasetu od 60 minuta ili već koliko. Mi ih snimimo, iseckamo, izmontiramo to da bi kako treba da bude, i onda se to napravi kaseta koja se prodavala na nemačkom tržištu za gastarbajtere koji su živjeli tamo. I to se prodavalo u nekim velikim tiražima. Kao 100.000 je normalno bilo tiraž. Enco Lesić je ostavio, da kažemo, dubok trag na rock'n'roll scenu domaću, sa svojim studijom i svojom dobrom energijom i željom da pomogne mnogim autorima u to vreme. Iako smo Sencu i ja
relativno kratko družili, 3 godine intenzivnog druženja. On je bio moj prijatelj. Enzo je jedan od ljudi, malog broja ljudi s kojima sam sarađivao u životu, da nisam morao da mu objašnjavam šta ja to radim u muzici, nego jednostavno išlo pravo, jer on je bio neverovatan, izvanredan muzičar, fenomenalan pijanista, shvatao je, razumeo muziku kako treba do onog nivoa gde se izađe sa druge strane. Znaš, kad kreneš da učiš muziku, pođeš od toga da tu ima tih 12 dirki, pa se zbuniš, pa onda ukapiraš da ima tih 8 koje su dur ili mol, pa onda kreneš to da proširuješ, da dođeš do 12 i onda sve to treba da zaboraviš da bi mogao da se baviš muzikom kako treba. Enzo je izašao sa druge strane, većina ljudi nikad ne stigne ni do više od onih prvih 8 tonova i tako, a oni baš je ono bio baš pozitivan čovjek. I kao čovjek je bio pozitivan i kao muzičar je bio izvanredan. U to vreme ti krećeš, da kažemo, neke nove muzičke vode i pojavljuje se, radiš materijal za svoj prvi album Dijagnoza. To je recimo 81. godina, ako se ne... To je rezultat u stvari. Ja kad sam krenuo da radim u studiju sa Encom, mi smo radili ono non stop, samo snimali, miksovali, seckali te snimke i tako dalje. I u jednom trenutku ja sam shvatio da ja, otkako sam počeo da radim u studiju, što je komercijalno bilo jako dobro i bilo nam je i zabavno i sve, ja sam ukapirao da ja, otkako sam počeo da radim u studiju, nisam uzeo gitaru u ruke i nisam napisao ni jednu pesmu u međuvremenu. I onda sam ja rekao, Enzo, znaš šta, super je ovo, znaš i sam kako se družimo, ali ja bi malo da sviram. I onda je bio dogovor da ja odem da sviram, pa kad budem hteo da onda dođem. Dođeš da snimim to što treba, pa ćemo da nađemo izdavača i taj izdavač će da plati troškove studija. To je ideja bila. Jer osnovna stvar je bila u Drugoj maci, da je to komercijalni studio. Tu nema dobrotvornog snimka. Nema onoga kao, ti si moj najbolji drug, ajde da te snimim. Ne, ti jesi moj najbolji drug, ali ovo je komercijalni studio, ti moraš da platiš bar 2 sata, a ja ako imam vremena mogu da ostanem duže da ti pomognem da to snimimo. Tako da uvek smo radili na tome da to bude... profesionalno. Pa nije postojao drugi način da se opstane, znaš. Jer onog trenutka kad ti kreneš, moj drug, tvoj drug, ovo, onako, sistem se raspada. A ovako smo imali čvrsta pravila, može Spira da ostane sat ekstra da snimi još nešto za Idole i tako, ali Idoli moraju da snije plate prvih nekoliko sati. Znaš, i tako. Stiže nam Dijagnoza. A Dijagnozu sam ja snimio, to je već bilo kada sam ja onda rekao, dobro, ja ću sad da prestanem da radim ovde, onda sam okupio tu prvu postavu ljudskih bića i u jednoj od onih prostorija sa strane Palate Pionir, mi smo vežbali mesec dana, ja sam već imao u glavi puno pesama koje nisam završio, pa sam ih onda samo pribeležio i učvrstio im oblike i onda smo to pripremili i otišli u Drugu macu, snimili tih sve zajedno sa sve miksovanjem, mislim da smo potrošili manje od 40 sati u studiju. To je baš brzo. Pa bili smo usvirani do neba, znaš, to je bilo dobri svirači, jasno šta se radi i samo smo došli i uradili to što treba. Da. Kako se najbolje ploče snimaju, znaš. Ako pogledaš In a Silent Way je tako snimljen.
I ne da poredim, ali kažem, to su ti momenti koji treba da se uhvate i to treba da se uhvati tako, jer ovo sa nasnimavanjem gubi energiju. Tu kreću i problemi sa izdavanjem prvog albuma. Da. Nekako sam razmišljao, baš si imao peh u životu kada je taj izdavački moment u pitanju. Ne znam sad koliko sam u pravu, ali je bilo logično da u to vreme se dobar kvalitetan album pojavi na tržištu. Da, ali beogradski produkcija gramofonskih ploča je imala svoj specifičan način operacije sa kojim sam se ja već sudario pre toga, kao što sam rekao. I u ovom slučaju desilo se ono što je bitno, da se vratim na to, da je ta priča o tome da je sve što izađe iz druge mace komercijalni proizvod i da ti studijski sati moraju da se plate. I onda je ENCA postigao bio dogovor sa PGP-om da oni kada dobiju materijal, da će da izdaju dijagnozu i da će onda da plate troškove snimanja. To je kao logično bilo. Ja, pošto kad smo završili snimke, ja sam bio oduševljen, ENCA je bio oduševljen time što smo postigli. Ja kažem, nemoj da rizikujemo da se to sad prebaci na vinil bez veze, idem ja u London da to narežem lepo u ozbiljnoj rezačnici, pa da se izda, da bude kvalitetno. Da bude kvalitetan zvuk. Da bude kvalitetan zvuk. I odem ja u Trident studio, koji u to vreme u Londonu bio glavna rezačnica, i uradim to. I kad sam već bio tamo, kažem, znate šta, ajde, odštancujte 50 ploča sa belim etiketama, koje ću ja onda da numerišem i delim kao promociju. I vratim se s tim pločama, vratim se sa stemperima, onim kalupima za proizvodnju ploča i sve to bude spremno. Ja sam uradio i grafičku opremu za album i sve živo. Ti si radio dizajn? Pa uz pomoć, uz Mirinu pomoć. I sve je bilo spremno. Znaš, pored Mire tu je učestvovao Stojan Đorđević sa svojim fotografijama i tako. I sve je bilo spremno za izdanje. Ja sam se vratio iz Londona sa time. Oni su rekli, super je ovo, sad kad si ti sve uradio, što bi mi vama davali pare? Pa dobro objašnjenje. Da. Onda, pošto je situacija bila takva, Enzo i ja smo se pogledali i kažemo, ovo ne sme se desi. Čisto zbog studija, zbog toga, kažem. Onda nećete da platite, nećete ni da izdate. I naravno, kad je jedan izdavač to odbio na takav način, niko drugi neće da te dodirne ni sa štapom. I dobro, i onda sam ja tih 50 albuma numerisao, rukom napisao etikete. Ali to mi deluje onako kao neki konceptualna umetnost tih 50 komada, pa i to tako ima neku, da kažem, umetničku još. Pa ima, znaš, kad pogledaš, ti si slikar, znaš da prvih 50 otisaka grafike se računaju kao originali. Tako je. Pa zato sam ja to onda i numerisao tako. I to je ta ideja, to su bili... Da li je preživao neki primerak? Ima preživelih, sad se, ako se pojave negde na eBayu ili tako nešto, to se tuku oko toga, ali posle... I tek 85. ako se ne varam, izlazi album... Da. Uz pomoć Olivera Mandića i Bore Đorđevića. Da. To je tako bilo, to je bilo više da se Oliver pokaže pred Borom kao veliki dasa, a Bora kao moj dobar drugar je bio dobronameran i hteo je ovoga da malo navije. Da ga... U to vreme si krenuo da, što ja kažem, da budeš i pronalazač.
Radio si pojačalo koje se zvalo Gvozdeno pile. Jedan moj drugar koji je imao taj tvoj primerak, često mi je svirao na njemu i bio sam uzbuđen uvek, tako malo čudo, a dobro zvuči. A to je rezultat upravo tog rada u drugoj maci, jer mi kad smo snimali električne gitare, pošto je druga maca u Lole Ribara u istom bloku kao Radio Beograd, kad bi mi svirali električne gitare, Radio Beograd nam je redovno slao miliciju da interveniše. Da interveniše, jer da bi dobio u to vreme da bi dobio dobar ton distorzirane električne gitare, Morao si da se očepiš. Moraš da pustiš pojačalo do kraja i to je bilo preglasno. Posebno u to vreme. Sad je ulični nivo buke takav da to niko ne bi ni primetio. Ali tada je u to vreme i standardi Radio Beograda u studijima su bili drugačiji. Tako da je njima je smetalo, znaš, u vestima odjednom čuješ ne bi bilo baš dobro i tako i to je, onda sam ja shvatio, a u to vreme još je dok smo snimali album i posle, pojavilo se pojačalo koje se zove Mesa Boogie, koji je dosta, sad svi znaju šta je to, ali to je bilo malo pojačalo velikih mogućnosti. Onda sam ja dobio ideju što ja ne napravim nešto još manje, sa manje snage, jer ono što je nama problem, nije problem distorzija, nego je problem te velike snage, jer da li taj zvučnik ljulja zidove ili ne, to je potpuno nebitno za interakciju između gitare i pojačalo ako su u istom prostoru, znaš. I onda sam ja napravio pojačalo male snage, 5-6 vati, ali sa svim onim mogućnostima koje imaš na normalnom pojačalu, visoke, duboke, dodatne stepene pojačanja, da bi dobio tu distorziju i tako sve. I to je bilo, Gvozdeno pilo je bilo ovako, koristio sam onaj jedan elipsasti zvučnik koji je pravila elektronska industrija. Iz Niša. Iz Niša. I taj veličina zvučnika je odredila veličinu pojačala u stvari. Znaš, tako da sam napravio najmanje što sam mogao i to pojačalo je zvučalo dobro. Ako čovek ume da svira gitaru, mogao je da dobije kakav hoće zvuk iz njega i nekoliko u to vreme su krenuli da se pojavljuju i druga komercijalna studija, ne tako veliki to kao druga maca, koji su onda koristili to redovno. Znaš, tako da to... Koliko si primjeraka proizveo? Ne znam tačno, tome se izgubio trag jedno, pretpostavljam oko 50-ak, pošto je to trajalo negde od 82. 3. pa do 88. dok nisam otišao u Britaniju. Da. Interesantna je priča sa tim pojačalima i ljudima koji su se bavili pravljenjem, barem kada je Beograd i Srbija u pitanju. Ta tradicija je još iz 60. godina. Da. Tako da si se ti negde uklopio lepo u tu priču. Pa da, to je vezano za sve nas je sve interesovalo, znaš. I recimo moj dobar drugar Goran Milić, koji je diplomirao na ETF-u, i ja smo dosta se družili zajedno, još nekoliko nas smo se bavili time i mi smo to opisivali ljude koji se time bave kao masne, znaš, jer to su oni klinci masne kose koji se bave, nešto tamo se zavuku u ćošak i tako. Pa masnih je bilo dosta u Beogradu i uvek je bilo, a drugo, u Beogradu je
postojala velika tradicija, velika inženjerska tradicija. Mirko Vožnjak, koji je bio jedan od velikih eksperata za cevnu tehnologiju, koga sam ja upoznao posle, kad sam vratio u Beograd, on je otišao i radio u Britaniju u elektronskoj vojnoj industriji tamo, što je ono kao najozbiljnija priča, znaš. On je recimo pričao mi je kako je odbio da radi u Nivu, koji je, jer kao otišao je na razgovor sa njima, pa vidio da su onako neuredni, musavi i tako, on kaže, ne mogu ja ovde da radim. I tako, to su bile neke tako čudesne priče koje su se događale, ali postojala je jaka inženjerska zaleđina u Beogradu. Recimo, Elektrotehnički fakultet je imao jako dobru radionicu koja je služila ljudima koji studiraju tamo da prave svoje prototipe za ispite i tako, i tu mogli smo da koristimo i te majstore kad su imali slobodno za neke druge projekte, i tako je bilo je normalno, bilo je logično, znaš, da ima toga. 86. 7. radiš na drugom albumu Dizajn za stvarni svet, koji je imao, da kažem, sličnu sudbinu kao i prvi album. Pa nije baš imao, jer ono što treba da spomenemo je da sam ja sve vreme od izdavanja Dijagnoze nadalje redovno svirao. Imao sam redovnu grupu i Ljudska bića. Ljudska bića, da, kroz koju su prošli maltene svako ko je umeo da svira. Nešto da svira. U to vreme u Beogradu, znaš, svirao je Vlada Negovanović sa mnom, Jane Pađovski, Bubnjeve je svirao Ivica. Bubnjeve je svirao između ostalog i Ivica. Ivica je svirao u poslednjoj fazi sa nama. Tako da to je bilo sve vreme je išlo. Onda sam negde, ja valjda kraj 84. prekinuo da nastupam jedno godinu dana ili tako nešto, pošto sam radio neke stvari u pozorištu i tako. I onda je ta nova postava u kojoj je bio Ivica, Peđa Milanović i Milan Dragović i ovi što su snimili Dizajn za stvarni svet. Mi smo onda krenuli novu grupu nastupa i tako, bilo je vrlo interesantno. Na albumu je Slađana Milošević otpevala Prvi sneg i moram priznati da je to onako spektakularno odradila. Pa, nažalost, Slađana više nije sa nama. Ona je jedna od talentovanijih osoba koje sam u životu sreo. A sreo sam razne, putujući po svetu i sve. I pored toga ona je još bila i vrlo pozitivna, muzički, otvorena prema svemu, i mi smo se dobro družili. Milan Dragović, koji je svirao gitaru u to vreme sa mnom, pošto je on bio mnogo mlađi od mene, kad je došao na probu, on je proglasio sam ja deda, Milicu koja je svirala klavijature zvao tetka. Dobro. I onda je Slađana to preuzela i ona me zvala dedice. Aha, dobro. I onda je došla, to smo snimali u studiju Šanana, koji u to vreme postojao. Nisam hteo u to vreme da, mogao sam da odem u drugu macu, ali ne bi mi bilo fair s obzirom na katastrofu Dijagnoze komercijalno. Nisam hteo da opterećujem Enca. Nego smo snimali u tom drugom jeftinijem studiju. I onda to snimanje se razvuklo. To je trajalo nekoliko meseci, kad je studio slobodan, kad su ljudi dostupni. Koliko to tako sa tim presecenjem utiče na samo snimanje i kvalitet?
Pa, za neke stvari utiče, za neke ne. Utiče na one stvari, ako kreneš, sad recimo ima gomila ljudi koji sve nas snimaju, jedan instrument, pa drugi, pa treći. Tu se gubi energija, a ja sam uvek za snimanje koristio ljude, mi bi uvežbali sve pa bi snimali, a na ovom albumu kad smo radili, bilo je dosta stvari koje su, imali smo punu učionicu gostiju, znaš. Izlistano je 17 imena na omotu, a pored toga još bilo i onih koji su samo zatekli tu, tako. Tako da tu su neke stvari koje su drugačije i koncept albuma i ceo... Da, razlikuje se u odnosu na prvi svakako. Da, i to su bile i neke drugačije strukture i drugačije, pošto je u Dijagnoza je pravljena kao vrlo lična izjava i zbog toga je očišćena od svih efekata, nema nasnimavanja ničega, znaš, i kao takva ona, mislim, Dijagnoza tako i zvuči zato što na tom glasu nema nikakvih efekata. I dan danas to zvuči kao da je danas snimljeno, znaš, tu nema. A na dizajnu za stvarni svet mi smo koristili neke efekte, a elektronika zastareva i u zvuku možeš da čuješ da je to snimljeno 80-ih godina, znaš. Da. Ko sluša, ali muzički to je... Preživelo i opstalo. To ide tako kako ide. A jednostavno nije dizajn za stvarni svet na kraju, kad smo nakupili sve to, završili snimanje, desila se ta velika ekonomska katastrofa Jugoslavije, prva. 87. 88. godine. One nestašice, misliš na to? Da, bila je jako velika inflacija. Par nepar, struja, kafa. I jako velika inflacija bila, tako da krajem te godine, kada sam recimo dobio sam nagradu za najbolju muziku u pozorištima Srbije, kad smo imali 80-ak nastupa, sve živo išlo kako treba. Na kraju krajeva, sledećeg januara sam imao taman toliko para koliko za nedelju dana paket aranžman u Londonu. Sećam se tih godina, trebao je valjda da bude koncert Katarine u SKC-u ili u Domu omladine, ne sećam se, pa onda zato što nije bilo struje, trebalo je kao da bude na Senjaku, a zima neka. Da. Pa mi svi kao idemo sad na Senjak, a onda se ispostavi da ni oni nemaju struje, tako da nema ništa ni od koncerta. Ali dobro, preživjeli smo i to. A preživjeli smo svašta nešto. 88. odlaziš za London, samo onako i pa, da li su te sačekali Englezi onako raširenih ruku ili... Pa ne, to je bilo onako na divljaka. Ja sam otišao sa idejom da ću ja da nastavim muzičku karijeru tamo. Dobro, neću da budem slavan i bogat, ali moći ću da živim od toga, jer ima za sve autore mesta tamo. Pa imam, i ne samo da sam i autor, ja sam i snimatelj i producent i vladam i posjedujem gomilu iskustva i znanja koji su komercijalno upotrebljivi tamo. Međutim, ono što ja nisam znao je kako funkcioniše britanska muzička industrija. A muzička industrija u Britaniji funkcioniše isključivo na nivou bezbednosti. Znači, ako neko, nijedna firma neće nikad da potpiše nekog kreativca, ma kakav genij je bio, ako taj kreativac nema menadžera iza sebe. Znači, ako nije neko već... Pojavi se Hendrix, ali nema menadžera i doviđenja. Da, bez Chas Chandlera ne bi bilo ništa. Ne bi ono kao... A to je 66. Da. A ovo je ono... 88. 88. kad je to još gore zaoštreno bilo. I ja odem u, recimo, izdavačku kuću
odnesem svoje snimke, odnesem ko sam ja, šta sam ja, svi su zainteresovani, ovo zvuči interesantno, ovako, onako, znaš. Pokažem čak i neke tekstove na engleskom, tako, super, to mi nije bio problem. Ali, kaže, vidimo se sledeći put, podrazumevajući da ću ja sledeći put da dođem sa finansijskom podlogom. A niko mi ništa ne kaže. Aha. I ja sam 3 godine živeo u Londonu dajući časove muzike privatno. Učio sam ljude kako da komponuju, aranžiraju i koriste kompjutere, rani dani midija i toga svega. Da li si imao dovoljno učenika? Bilo je to, pošto sam bio je u to vreme jedan interesantan bila je besplatna novina koja se zvala Lut, koja je bila isključivo samo objavljivala oglase, ništa, nikakvi tekstovi, nego možeš da zoveš telefonom, daš svoj oglas, oni ga objave i tu su imali i komercijalne oglašivači, oni su živjeli od komercijalnih oglašivača i onda sam ja tu imao svoj oglas za te časove, a pošto sam oglašavao nešto što niko drugi nije oglašavao, imao sam otprilike 30 đaka mesečno. To je dosta. I bilo je dobro, ja sam mogao od toga solidno da živim i zamljive stan i tako. A onda se 90. 91. ne znam tačno, desilo da je Britanija htela da uđe, da preuzme euro kao svoju valutu. Pa je bio neki pitch list. Pa nije, pa onda su se predomislili, frka ovo ono, to se sve odigralo u roku nekih mesec i po dana. Ja toga ništa nisam bio svestan, jer eto kao, ne interesuje me, ne znam ja to ništa. Međutim, efekat toga je da su interesne stope za kredite se popele sa 6,5% na 16% u roku od nekih 3 meseca, znaš. I to je, znači, dovelo ozbiljan udarac. To je u zemlji gde svi imaju kredite za kuću i otplaćuju ih, to je katastrofa bilo. To je bilo, jer ti ako hoćeš da kupiš kuću, pravilo u to vreme je bilo da možeš da dobiješ kredit za 1/3 od svojih godišnjih primanja. Jer kao, možeš da otplaćuješ, razumeš. A onda se desilo da su tvoje otplate otišle puta 3. Znaš. I odjednom sad... To ne cela plata. Da, i onda je gomila ljudi se našla u kućama koje ne mogu da prodaju za onoliko koliko oni duguju. Tako da je brojni ljudi su samo odlazili u banku i ostave ključeve kao doviđenja, evo vam kuća, znaš. To je katastrofalno bilo. U Londonu već 3 godine kažeš da si živeo i si išao na koncerte, događanja. Jesam, eto, jedan od lepih događaja je bilo kad je Slađana polazila u Ameriku, pa onda boravila kod mene na nedelju dana i zajedno smo otišli u Astoriju, koja sad više ne postoji, i gledali prvi britanski koncert Red Hot Chili Peppers. Wow. I tako, mislim, u to vreme niko nije znao ko su oni, a ona je Mislim da ni oni nisu baš najbolje znali ko su oni. Ali ona je znala jer je ona bila povezana sa Los Angelesom i to je nju interesovalo taj pristup muzici. Pa je onda rekla, ovo moramo da idemo da gledamo. Kažem, važi, idemo. Onda su mi išli i uživali u tome. Bilo je briljantnih događaja. Si uspeo nekako da te neke svoje idole vidiš na koncertima u to vreme? Nemam ja idole, u stvari. Dobro. Ja imam ljude koje poštujem, čiji ti se rad sviđa. Čiji mi se rad sviđa i imam neke čiji mi se rad sviđa, baš ih ne poštujem. Znaš, tako da, ali nemam idole kao da kažem, ja bi da budem ovo ili ono. Ja bi voleo da se
lično ja sam sa znam. 9 godina hteo da bude Mick Jagger, tako da ja već 53 godine znam šta bih hteo da budem u životu. Blago tebi. Ja dan danas tražim i gledam, učim nešto novo. Tako da, ne, gledao sam izvanredne koncerte i gledao sam totalne budalaštine, tako da to, ali imao sam recimo prilike da gledam Gary Proctora iz Procol Haruma, da budem na metar od njega i tako. To su neke takve stvari. Onda Johna McLaughlina sam gledao svaki put kad je dolazio u London. Gledao sam ga i kad je bio u Beogradu, više puta. Da li si tamo svirao možda negde? Pa tamo sam ja jako malo svirao. Nastupao, mislim. Nastupao jako malo. Ja sam, kad sam krenuo da radim u softverskoj industriji, pošto sam putovao dosta po svetu, onda sam tu svoju potrebu za nastupima rešavao tako što odem po Americi i po Britaniji, ima nešto što se zove open mic. To su večeri u kafanama gde je bukvalno otvoreni mikrofon, dođeš, prijaviš se i imaš svojih 10 minuta na sceni, kakav god da si. Fenomenalno. I to je fenomenalna stvar. Ja sam onda svirao po celim Sjedinjenim državama, gde god sam se zatekao, u Kaliforniji, u Teksasu. Na engleskom si pevao ili na srpskom? Da. Ja sam svirao jedne večeri kad sam bio u Torontu, svirao sam na 3 takva mesta. Wow, to je turneja bila. To je bila turneja, to je jako čudno bilo, jer u Torontu sam bio nešto nedelju dana i onda sam video da ima, pogledam po novinama gde ima open mic, ispostavi se da ima jedan open mic negde u nekom predgrađu koji počinju 7 uveče, pa ima jedan koji je onako u gradu negde oko 10 i ima neki u Sudanskom nekom centru koji je posle ponoći. Gitaru pod ruku? Ne, nisam imao gitaru. To je ceo fazon je u tome što ja odem tamo i kažem, evo, ja sam tu, zatekao sam se u gradu, može neko da mi pozajmi gitaru. I ljudi su, u tim situacijama su ljudi vrlo pozitivni i normalni. Uvek sam imao priliku da uzmem gitaru i tako sam išao. Onda to recimo u Torontu kad sam svirao, pošto je prvo to mesto je bilo klasičan country, znaš. Svirao sam na sva 3 mesta različit repertoar. Znači bio si spreman? Pa dobro, ja uvek sam imao dovoljno veliki repertoar u glavi da mogu da... I to je meni bilo super zabavno, jer niko ne zna šta da očekuje od mene. Pojavi se tu neki Evropljanin. I to je to, 10 minuta, ne može 10 minuta i 20 sekundi. Pa može, ako si baš dobar. Ako si baš dobar, možeš da odsviraš još jednu pesmu i to je to. Otišao si posle toga u svet kompjutera. Da. Da li si umeđu vremenu radio na neke nove pesme? Pa ja sam sve vreme imao u kući prostor i za, kao prvo, nekoliko gitara, a kao drugo i prostor za snimanje i to, tako da sam non stop pisao novu. Jedan moj drugar mi je sve vremeno rekao, kaže, Spiro, šta ti uradio 2 albuma u životu? Ja kažem, ja sam sad na 40. otprilike. Tako, otprilike. Pa tako, otprilike, ja sam non stop pisao nove stvari, tako da sad, ovo što sad pišem, verovatno je spada u onu, potpuno je otišlo negde drugde, znaš. Ne znam da li znaš priču Stanislava Lema, Potpuni vakum. Ne. Potpuni vakum je priča o nekom tipu koji se silno obogatio i onda je rešio da se još više obogati tako što će da pronađe pronalaske koji su u istoriji bili dobri, a nisu komercijalno uspeli. I on uzme i angažuje gomilu istraživača da to rade i nađe posle nekih godinu dana, oni mu donose podatke, našli su nekog matematičara iz 15. veka, našli su ovo, našli su ono. I on sad krene da vidi kako bi to mogao
da eksploatiše. Da napravi pare još. Da, i pogledaj i shvati da u stvari ništa od toga ne može da iskoristi. Jer je sve to, sad bi se pojavilo u potpunom vakumu, potpuno bez onog zaleđa i podloške koju ima... Nekog istorijskog toka i razvoja ljudskih misli da bi to prihvatili. Tako da ne znam, ja sam nastavio u tom nekom svom tunelu da pravim, pa nešto od toga je možda rezultat je u nekom potpunom vakumu, ali vidjet ćemo sad, sad ću da napravim nove priredbe, pa ćemo da... 20. vek nam je doneo, da kažem, internet i neke nove tehnologije i mogućnosti. Zar nisi poželeo, lupam, da snimiš neki album i da ga staviš na YouTube? Da taj broj od 2 se barem približi za koji brojčić do broja 40. Pa ima nekoliko snimaka po YouTube-u. I 2013. kad sam došao bio pošto sam ja, kažem, stalno pisao neke nove stvari, pa sam 2013. došao u Beograd da gostujem na Kolarcu, na koncertu koji je proslavio 700 godina grupe S vremena na vreme. Tu smo bili... Samo toliko. Da. Tu smo bili Dragan Popović iz Daga, Drago Mlinarec i ja. I onda smo se, Drago i ja smo nastavili neki razgovor od pre 30 godina, onako kako je bilo, i pustio sam mu jedan demo snimak koji sam tad radio, pesma koja se zove Fellow Traveler, gde sam otprilike prevedeno, znači saputnik, znaš, gde sam napisao, mislim, onako polu je recitativ, jako malo je pevano, ali priča je o svim ljudima koji su raseljeni, koji su, oni ljudi koji su... Aktuelna je. Pa, ona je aktuelna uvek, nažalost, znaš, to su svi oni ljudi koji nemaju svog predstavnika u Skupštini, znaš. To je otprilike to, i ona kaže, in the beginning it was dark, and later on it didn't get any better. Znaš, i na početku je bila tama, ni kasnije nije bilo ništa bolje. I tako, onda je Drago, jedno nedelju dana posle toga mi je poslao video koji je poslavio na to, i onda sam ja to postavio na YouTube. To je između ostalog jedna od stvari koje su na YouTube-u. Ima i onda nekih još snimaka sa nekih 2007. sam imao koncert u pozorištu na Terazijama, koju je sponzorisala moja tadašnja softverska kompanija za koju sam radio. I tako ima snimaka, onda ima snimaka iz 2016. tad sam hteo da krenem ozbiljno da sviram ponovo u Britaniji sa mojom prijateljicom Emily Kubinec. Emily Jane je poreklom iz Splita, rođen je u Splitu. Otac je svirao u da li beše u Novim fosilima ili tako nešto. Ozbiljan. Da, a ona je onda, kad se Jugoslavija raspala, ona otišla u London, gde je na Goldsmithu diplomirala muziku. Emilija i ja smo snimali gomilo nekih mojih pesama, mogu poslati i pustim nešto da... Sa zadovoljstvom. Šta radiš posljednjih godina, koliko si sada aktivan što se tiče same muzike? Pa evo, napravio sam reizdanje Dijagnoze dizajna i konačno izdanje Dizajna za stvarni svet na vinilu. To sam uradio pre 2 godine. U Abbey Roadu sam narezao ploče. Otišao sam u Abbey Road ne zbog toga što je Abbey Road, nego zato što je to poslednja rezačnica u Britaniji koja ima kontinuitet sve vreme.
sve ovo ostalo što ima sad pošto je vinil sad ponovo poznat, popularan i tako dalje, sad se odjednom pojavila gomila nekih firmi koje su kupile, recimo, ima Vinyl Factory koji je kupio stare rezače PGP-a, pa onda uče kako da ih koriste i tako. A Abbey Road je jedina firma koja je kontinuirano imala rezačnicu sve to vreme i znači oni to i dalje znaju da rade. Pa sam onda otišao tamo, uradio novi master za vinil i za dijagnozu i konačni master za dizajn za stvarni svet koji je ispao dupli album. Tako da to je to sam sad pripremio i 9. novembra prošle godine sam imao prvi nastup sa novom postavom u Zapa bazi u Beogradu i u maju mesecu smo imali još jedan nastup, a sad sledeći nastup će da bude 27. novembra, gde će da bude i ne samo materijali sa ova prva stara 2 albuma, nego i novih pesama. Gde ćete nastupati? Opet u Zapa bazi. Meni je to dobro mesto, jer je onako, može da se napravi dobar zvuk, dovoljno ljudi može da stane i dobro mesto za komunikaciju, jer ono što je meni bitno je kad izađemo... Da postoji komunikacija sa publikom. Da, izađemo na scenu, pa to je ono zbog čega smo tu. Muzika je taj događaj, to što se dešava tog trenutka. I pitanje za kraj, kada bi trebao da poneseš negde 5 domaćih albuma nekome na poklon, koji bi to albumi bili? Nije valjda toliko teško pitanje. Pa znaš kako, ima briljantnih stvari, ima bi recimo prvi album grupe Time, prvi album grupe Azra, Dag. Još 2. Pa onda, da kažemo, Pozitivna geografija, Bajagina prvi, gde sam ja bio i psihijatar, jeli? I otkud znam, ima tu je bilo... Još jedan. Briljantnih, bilo je onog prvi album Bulldozer, recimo. Slažem se. Hvala ti što si gostovao u podcastu Rock'n'Roll kalendar. Hvala i vama, dragi gledaoci i ljubitelji rock'n'rolla. Doviđenja. Doviđenja, prijatno.